Ajde. Dobro jutro, Kosto. Dobro jutro, Gorane, kako si? Odlično, kako si ti? Fenomenalno. Jesi se naspavala? Odlično sam se naspavala. Mi u Oriflemu super spavamo i brzo spavamo, jer kod nas je velika dinamika kao i uvek. Tako je. Mi smo se danas ovde, Gorane, našli da uradimo jedan važan zadatak, je li tako? Tako je, slažem se. Da malo pričamo o putovanjima, je li tako? Koliko se sećam, ti si bila negde pre... Ne negde, Gorane, mi smo se upravo vratili sa zlatne konferencije u Lisabonu. Kako bilo? I kao i uvek kada se okupi toliko puno divnih ljudi sa puno energije, ovoga puta 350 lidera centralne Evrope u Lisabonu. Bila je zaista kao iz bajke. Vratili smo se u ponedeljak i sada idemo dalje. Idemo u akciju. Danas je Sarajevo. I evo pozdrav za bosanske lidere. Vidimo se uskoro, a i ti si skoro bio u Bosni. Bio sam pre 2 nedelje, družio sam se tako i bio sam u Banja Luci, u Doboju i na kraju u Sarajevu, tako da je bilo sjajno. Veliki pozdrav za sve lidere sa kojima sam se družio i nadam se da će vas sledeći put biti još više i da ćemo i dalje deliti tu divnu wellness priču. I kada pričamo o putovanjima, mi danas ovde treba da vidimo ko će putovati na jednu fenomenalnu destinaciju. Tako je. Mi imamo s razlogom, je li tako, švedske zastave. I destinacija o kojoj ćemo da pričamo je... Igelosa. Dom našeg wellnessa. Da li vi baš idete u Igelosu? Ili ti, ili ja, ili... Ko će ide u Igelosu? Ja mislim da ima njih troje, definitivno, koje bi trebalo da... Ajde vidimo koje su to troje koje će putovati. A šta misliš da se prisjetimo i da pozdravimo one koji su prošle godine, a tako bili? O, svakako, naše šampione i putnike u Igelosu prošle godine. Prošle godine, na čelu sa Vlatkom, našim country menadžerom iz Makedonije, putovali su najuspešniji od najuspešnijih Zapadnog Balkana. Šampionska titula je otišla u jedan wellness grad Zapadnog Balkana, Kičevo. I evo jedan pozdrav za našu dragu Milku iz Okija i ide u Kičevo, ima veliko srce i mahanje imate od nas, naši šampioni. Drugo mesto je bilo... Boga mi, bila su druga, preostala 2 mesta su bila iz Srbije i to su naše 2 Ivane, Ivana Čeliković i Ivana Vukjelić, jedan veliki pozdrav za 2 Ivane. Pozdrav za naše 2 Ivane i jedan poseban pozdrav za našeg Aleksu. Naša draga Ivana se skoro porodila, tako? Tako da je Oriflem porodica dobila još jednog člana. Pozdrav za našu... I čestitam ovom prilikom. Čestitke, svakako. Uvek puno divnih povoda, ali tako? I puno lepih stvari se dešava. A dešava se, ali tako, uskoro i putovanje u Igelosu. Ajde da se podsjetimo, Gorane, pravila. Mogu da te zamolim da se podsjetimo pravila šta je trebalo da urade naši lideri da bi se kvalifikovali za ovo lepo putovanje. Prvi i osnovni uslov je bio da imate direktorski status i da ga ponovite u 5 kataloških perioda od C1 do C5. Zatim smo tražili da imate 2500 wellness biznis poena u vašoj direktorskoj grupi i da udeo wellnessa bude minimum 5%. Zatim smo sve to rangirali, jel tako, u one 3 čuvene kolone gde sam objasnio prilikom mog webinara kako se računa svaka kolona pojedinačno, odnosno prva kolona nosi 40% i druge 2 nose po 30%, što ukupno iznosi, jel tako, 100%. Svi su mnogo radoznali. Moram da ti kažem, Gorane, da je jedno od najpopularnijih pitanja 1. septembra od strane lidera koji su bili u Lisabonu, gospođe Vukice, gospođe Goge i mnogih drugih koji su tamo bile jedno. Kad će Goran da objavi rezultate koji ide u Igelosu? I evo, došao je taj trenutak da objavimo rezultate naših putnika. Ko su najbolji od najboljih u ovoj fenomenalnoj kategoriji, wellness kategoriji proizvoda? Kada se putuje, Goran, ajde možda još i to da kažemo, svi naši dragi lideri koji planiraju da putuju, odnosno koji su se borili sa svojim timovima i radili aktivno tokom ovog leta na razvoju wellness kategorije, sigurno sam da znaju kada se putuje. Ajde se podsjetimo. Tako, to je prva nedelja oktobra.
prva nedelja oktobra. Znači nekih mesec dana, Pa, nepunih mesec dana. Nepunih mesec dana. Tako je. Pošto ja znam koliko je Goran srcem i dušom wellness i koliko se zajedno sa vama trudio tokom leta da sa puno aktivnosti podrži upravo razvoj ove kategorije i da vam pomogne na svoj način da vas podrži da se upravo vi kvalifikujete za IGLOS-u. Ja ću dopustiti njemu da on kaže gde nam ide prvo mesto. Hoćemo da krenemo Goran od prvog mesta? Od prvog mesta, definitivno. Slažem se. I to je opet dupla kruna za Makedoniju. U pitanju su Irina i Zlatko Angelski. Bravo! Čestitamo! Opet Makedonija. Bravo Makedonija! Ja znam da Vlatko jedva čeka da vam čestita, kao i ceo tim Makedonije, počevši od prodajnog tima Elena, Trajče, ali ajde da mi uhvatimo ovu štulu. Šta kažeš? Slažem se. Ajde da probamo da ih dobijemo, a? Može. Šta misliš? Ajde da ih probudimo. Imamo ovde telefon. Da ih probudimo sa sjajnim vestima. Hoćemo ih probuditi ili su budni? Pa, verovatno su možda već i u pravom wellness raspoloženju. Ajde da vidimo... Ajde da vidimo da li su Irena... Da vidimo da li su. Boga mi se ne javljaju. Mora da spavaju ili... Halo? Dobro jutro, Kostuka, pored telefona. Irena, jeste vi? Evo, fenomenalno. Goran i ja smo jutros ovako poranili i nadam se da vas nismo probudili. Već ste na poslu, pa bravo, znači, jel mogu biti slobodno, mi imamo jedne lepe vesti za vas, ali bih za vas zamolila, ako možemo da vas stavimo na speakerfon da i kolege čuju šta imamo lepo da vam kažemo. Jel se slažete da vas stavimo na speakerfon? Hvala. Jel nas čujete, Irena? Da. Irena, dobro jutro, Goran je wellness koordinator, kako ste? Zdravo, Goran, super, čekam rezultate. Evo, želim sa vama da podelim jednu sjajnu vest, a to je da ste vi jedan od 3 učesnika koji će ići u IGLOS-u Naučno-istraživački centar. Čestitamo, Irena! Čestitam od srca. Ali, Irena, to nije sve. Ne da ste jedan od 3, nego ste najbolji! Tako je. Broj 1! Broj 1. Dupla kruna za Makedoniju! Hvala puno. Ovo je ostvarenje našeg sna, da sam kao bili smo snate, Znam i postavili ste onako visoke standarde za Kičevo. Kičevo je sada wellness centar Zapadnog Balkana. Žao mi je što Zlatka nije uzmjeri, sad ću da mu se javim. Hvala vam puno. Ništa, pozdravite ga puno i čestitke još jednom. Pozdrav, čestitke, a uskoro će ići e-mail sa objavom, tako da se pripremite da dobijete e-mail uskoro od Gorana. Hvala, vidimo se sve najbolje. Vidimo se sve najbolje, pozdrav. Ćao. Ovo je prošlo prilično dobro. Ovo je prošlo fenomenalno, pa kako drugačije ovako lepe vesti? Kako ovako drugačije lepe vesti? Ajde sad idemo dalje. Šta misliš, ko je drugo mesto zauzeo? Ko je drugo mesto zauzeo? Ajde da vidim koje je to tržište. To je jedna naša... Komšijsko tržište. Komšijsko tržište, tako je. U pitanju je Hrvatska. Hrvatska? Tako je. Imamo 2-3 lidera koja se hvale za 2-3 lidera, ali ovaj put je najbolja bila Goga Zrinski. Čestitamo, Gogo! Yes! Evo ga, odgovor na pitanje. Ko putuje u IGLOS-u koji ste mi postavili, jel tako, u Lisabonu pitali kad će Goran objavi rezultate. Gogo, mi vas sad zovemo da čujemo iz prve ruke kako ćete vi reagovati upravo na ovu lepu informaciju. Ne znam da li je dovoljno čuo da se približimo što se tiče telefona. Da vidimo, mada bi trebalo da se čuje.
Zovemo Gogu. Kako je lepo. Nisam siguran koliko je Goga jutarnji tip, ali... Ja mislim da jeste, da. Dobro jutro, Gogo, kako ste? Evo, ja uranila zajedno sa kolegom Goranom da podelimo sa vama neke lepe vesti, Gogo. Boga mi jesu, Gogo, jel mogu da vas stavim na speakerphone da i kolege čuju ovo što lepo imamo da podelimo sa vama, jel može? Evo, samo moment. Evo, Gogo, da vas čujem sada. Čujemo se? Čujemo se. Dobro jutro, Gogo. Kako ste? Jeste se naspavali? Dobro jutro. Pa nisam se naspavala, ali dobro, nije to sad važno. Ja sam mama, a ne spavala. Jel da? Jel to zbog iščekivanja rezultata? Nažalost nije, ali dobro, možemo reći da je. Zvuči dobro kad se kaže, da. Tako je. Da. Gogo, evo, Goran ima nešto lepo s vama da podeli. Ja znam da ste jako dugo iščekivali ovaj moment, ali ono što želim da podelim sa vama jeste da ste vi drugi učesnik koji putuje u Igelosa istraživački centar. Čestitam! Pa, to je odlično. To je više nego odlično. A čestitke i prvom i trećem. Tako je. Evo, Super. mi smo upravo objavili, Gogo, krenuli smo od prvog mesta i pozvali smo vašu koleginicu, direktorku Irenu, odnosno bračni par Irene i Zlatko Angelski iz Kičeva. Oni su osvojili broj 1, tako da je Makedonija uzela, da je tako kažem, duplu krunu, a boga mi ove godine veliki iskorak hrvatskog tima i vaše učešće u Igelosa izazovu. Čestitam, Gogo, i čestitam celom vašem timu. Hvala puno, idem odmah javiti, jer svi već čekaju, hoće se već pitali, hoće se isto to Igelosa ili ne? Naravno da se ide. Hvala vam, Gogo. Uskoro će vam i Goran poslati mail sa zvaničnom potvrdom rang liste. Motivacijskih videa Kosovka, bez njegovih motivacijskih videa ne bi se ni toliko čudo. Super i hvala na sve. Super, Gogo, lep dan i... Čestitki još jednom. Čestitamo. Prijatno. Hvala. Sad je ostalo još jedan važan zadatak da objavimo i odnosno da obavimo ovoga jutra. Ja sam se uzbudila i zamucala od adrenalina. Ostalo je da otkrijemo ko je treći putnik. Gorane, ja ću tebi prepustiti te slatke tajne i slatke putnike da otkriješ te divne tajne. Mislim da si ti najviše zaslužan za to od strane našeg tima prodaje. Ti si se najviše angažovao i bio sa liderima da upravo ostvare ove rezultate. Spomenuli smo Bosnu. Jesmo. I šta ti sa Bosnom ponosno? Posjetu i jako mi je veliko zadovoljstvo da vam otkrijem trećeg učesnika, a to je Nedžla Mektalf. Čestitamo Nedžla. Čestitke celom timu Bosne i čestitam Nedžla vašem timu. Ja znam da ste vi podelili sa mnom da niste baš jutarnji tim, ali mi ne možemo da odolimo. Moramo da vas podobimo Nedžla. Moramo da uhvatimo taj muštuluk, tu slatku. A pošto se nas sve već vidimo sutra, ja se nadam da mi već sutra pijemo tu slatku kafu, odnosno muštuluk. Evo upravo zovemo Nedžlu. Evo, super. Nisam vas probudila. Ma bravo, eto vidite, meni su rekli, odnosno vi ste podelili da niste baš jutarnji tip, ali boga mi, kad je prospekting u pitanju, spremamo se ujutru rano, je li tako? Bravo, Nedžlo, bravo. Evo, ja vas zovem jednim lepim povodom. Mi ćemo se vidjeti sutra, ali danas je važan zadatak koji treba da se obavi. Kolega Goran je pored mene. I mi smo vas pozvali da podelimo neke lepe vesti sa vama. Jel mogu da vas stavim na speakerphone da podelim to i kolege da čuju kad podelimo sa vama neke lepe stvari? Može? Hvala, Nedžla. Jeste tu, Nedžla, čujete me? Tu sam, Kosovka. Dobro jutro, Nedžla, kako ste? Dobro jutro, Gorane, odlično, vi? Ja, savršeno. Pogotovo kad treba da saopštim jedne divne vesti. Jel da? Nedžla, vi ste treći učesnik koji ide u Igelosa naučno-istraživački centar. Čestitamo! Ovo je super, hvala! Čestitamo! Tako da, velika vest, veliki uspeh, znam koliko vam znači
i koliko ste od starta želeli upravo ovo putovanje? Baš mi je drago. Sjećam se Kosovka prošle godine kad sam vam rekla da imam plan B za 10.000 bodova kroz 3 mjeseca. Da. Nisam ja nekako samo pričao prazno. Bravo, Neđela. Hvala vam puno, baš se vam predala, ovo je super vijest. Eto kako, ja mislim da je ovo ogromna snaga za fenomenalan dan današnji i za uspešan prospekting. Definitivno. Baš se podsjećam, stvarno, baš vam hvala. A recite mi, gdje idete na prospekting, Neđela? City Centar. U City Centar, Sarajevo znači? Sarajevo City Centar, jeste radim skincare. Znači obe kategorije. Sve se pokriva. Podjednako. Danas smo u skincare grupu, pa veoma se imamo neke druge planove. Dobro. Odlično. Želimo vam uspeh, sigurna sam da će biti. Vidimo se sutra, Neđela, i čestitke i vama i vašem timu. Sigurna sam da ceo tim stoji iza ovog rezultata. Čestitke i sa moje strane, sve najbolje. Hvala vam puno, vidimo se u Kosovka sutra, zvorimo uskoro svakako. Vidimo se, Neđela, pozdrav, prijedno. Hvala, prijatno. Kako dobar osjećaj. 3 od 3. Kakav dobar osjećaj. Kakav dobar osjećaj, samo da vam kažem da se o Zapadnom Balkanu i rastu prodaje, odnosno razvoju wellness kategorije u Zapadnom Balkanu čuje daleko. Znam da ima izazova i ne sporimo to, ali se trudimo svi zajedno da prevaziđemo te izazove i da idemo napred u još bolje rezultate wellness kategorije. Dragi naši putnici, dragi naši Irena i Zlatko, draga naša Gogo, draga naša Neđela, čestitke! Svaka čast. Bravo! Šampionski odrađeno. Ali Gorane, želimo da čestitamo, ali tako, i svi našim drugim liderima koji su učestvovali. Koliko lidera je ukupno? 47 ukupno lidera sa Zapadnog Balkana. Tako da sve čestitke, nemojte se obeshrabrivati, bit će prilike sledeće godine, znači ovo je samo jedna etapa u čitavom wellness putu, tako da nastavite da radite u istom ritmu i još jače i bolje i siguran sam da će rezultati doći. Čestitamo, bravo, idemo dalje napred. A kako dalje napred, bez čega? Ne možemo bez dodatne energije. Tehnički izazove, ali da završimo sa zdravicom. Živeli za uspešan razvoj wellness kategorije. Toliko od nas, za vas. Veliki pozdrav! I zaista idemo jako u razvoj ove važne kategorije koja je zaista jedna moćna alat i konkurentska prednost za sve nas na tržištu. Živeli! Živeli!